Život je bre luđi od svakog realitija, posebno na Balkanu. To je to. Kad god radim sa Andrejom, to uvek bude ludilo i super je ceo tim, Nena, Nataša, Klara, tako da mislim da će ovo biti baš dosta dobro, bar onoliko koliko se mi dobro zabavljamo i zezamo do kraja. Čitateljke će biti u prilici da vide i haljine koje si ti kreirala. A dobro, sam to kreirala, to zvuči pretencijozno. Znaš, sama sam sebe obukla i to je to, zajedno sa mojim drugaricama Anom Stanić, tako da, eto, evo sad, na današnji dan, 2 nedelje krenula je Farma i onda u samim pripremama za emisiju, nekim ženskim razgovorima koji su uobičajene za sve žene pred neke važne događaje, ja sam samo htjela da izgledam malo drugačije, da nemam lokne, veštačke trepavice i haljine koje, pošto ovaj mali prostor nose uglavnom sve žene. Tako da imala sam jasnu ideju kako bi to moglo da izgleda i tako. Ajde prvo da probamo i ispostavilo se da to, bar što se tiče dosadašnjih reakcija, izgleda dobro. Sigurno sam strpljenjem očekuješ reakcije nakon editorijala u storiju. Pa znaš šta, meni je jako važno ovo dok imam utisak da ljudi iskreno reaguju na to i mislim da je ovaj ceo editorijal će izgledati baš dosta dobro, ali to je deo onako i kompletne atmosfere i stylinga i šminke i svega. A što se haljine tiče, pa da, ajde da vidimo i te reakcije, mada uopšte nisam pretencijozna, znaš, uopšte nemam nameru da sad kao, niti sam žena bez zanimanja, niti planiram da nekom ukradem zanimanje i hleb. Dobro se, sama sebe oblačim i dobro se slabim. Svaki reality je živa stvar, a čini mi se da je ovdje casting bio za potrebe realitija odličan, jer ti ljudi su nekako, znaš, bez zadataka, bez bilo čega, oni postoje i gledani su, tako da mislim da će u narednih 100 dana biti svega.